Legende noćne smene. Dobro večer, nalazimo se u Požegi ili Požezi. Sad smo pitali lokalno stanovništvo kako se kaže, niko nije siguran, kaže se jedno i drugo. Uglavnom, razgovaramo sa jednom eminentnom mladom damom iz Požege ili Požeze, Požege. Kako je tvoj ime? Ja sam Maja. Mene interesuje, samo da nam kažeš u kratkim crtama, zašto je tvoj tata legenda noćne smene? Pa eto, ja sam Maja, držim majki taksi u Požegi i sad, da ne bi radila noćnu smenu, tata radi non stop noćne, ja radim dnevne i mislim da zaslužuje tu nagradu. A znači on zbog tebe, da tebi izađu susreti, da tebi olakša, zapravo radi noću, kako ti ne bi morala. Da, da, tako je. Kako se tata zove? Tata se zove Goran. Tata se zove Goran. Ništa, mi se idemo da nađemo Gorana, sa njim će da razgovara Nikola Uzelac, moj dragi kolega, verovatno ga znate, dečko plavih očiju, a ja se povlačim u svoje tajne odaje Požeške. Mi idemo da nađemo Gorana, kojeg je njegova ćerka Maja prijavila za legendu noćne smene, zato što u suštini jeste legenda. Mislim da je ovo on. Hajde sad ćemo da vidimo, da priđemo, pa da vidimo. Dobro večer! Dobro večer. Jel slobodno? Da, izvolite, dokle? Pa nije dokle, da ste vi Goran? Da. Ona je rekla da vi umjesto nje radite noćnu smenu baš u taksiju, da li je to istina? To je nekih zadnjih 5 godina. Zadnjih 5 godina, znači to dugo traje. Pa ja sam onda otkupio auto, nisam imao vozača, pa sam pitao Maju pošto ona voli da vozi. I ona je prihvatila, ali ja pošto ona devojčica, ja to nisam smio da dozvolim da ona radi noću. I uglavnom sam ja radio noću, 90% i više, a ona je po danu. Stvarno ste pravi otac i veliki džentlmen, izuzetno pre svega. Mi evo ispred Radio S imamo baš poklon za vas. U pitanju je Grand Black & Easy kafa, paket koji ćete dobiti. Naravno, tu ima puno kafe, imate i neke šolje, pa eto da možete da se osvežite i da nastavite da radite, vredno. Evo, izvolite. Hvala lepo, hvala i mojoj ćerci, baš prijatno iznenađenje.